Danas ja i Aleksa snimamo The Whisper Challenge. Tagovala me moja draga koleginica Emilija, tako da mi ćemo danas to odraditi. A Aleksa će ići prvi. Aleksa, se ti ne buniš povodom toga? Ne. Što želi da slušaš? Bilo šta, šta imaš? We know speak Americano? Bilo šta. Yes, yes. Ajde. Ne me čuješ? Šta? Ne me čuješ? Ne čujem te, ali pretpostavljam da to kažeš. Da, okej. Okay. Charlie se umorio. Charlie se umorio. Charlie se igra. Charlie se umorio. Charlie se umorio. Zato što se igrao. Opet. Zato što se igrao. Opet. Pa pogađaj. Zato što se igrao sa svojom sivom macom. Charlie žvaće mačku. Zato što se igrao. Zato što se igrao sa svojom sivom macom. Ajde. Ajde nešto novo, ja te uopšte ne razumijem. Frizura ti je čudna. Frizura. Zubi. Imaš ružne zube. Ne. Frizura ti je čudna. Opet. Imamo iste zube. Imaš bubuljicu. Imamo iste zube. Imaš? Imamo. Imamo. Iste. Iste. Zube. Zube. Charlie. Charlie. Kolje. Dole. Kolje. Glođe. Njegovu igračku. Glođe. Kolje. Kolje. Njegovu igračku. Macu. Njegovu igračku. Njegovu igračku macu. Igračku mačku. Da. Zapravo Čani to stvarno i radi. On ubija svoju omiljenu igračku macu. Da pokažemo macu. Evo je maca. Evo ga i Čani je tu sa nama sve vreme. Šta bismo mogli dalje? Lepsi. Nas... Bebe. Lepsi na sestru. Opet. Lepsi na sestru. Leptir. Lepsi na sestru. Skače. Lepsi na sestru. Opet. Lepsi na sestru. Lepsi na sestru. Ali? Zaboravi, idemo dalje. Jedu mi se palačinke. Previše. Jedu mi se palačinke. Upišao. Jedu mi se palačinke. Jedu mi se... A gledaj mi usta, mi gledaj. Jedu mi se... Palačinke! Opet. Palačinke! Palačinke. Da. Ajde, hoćeš sad ja. Sad ja. Mnogo. Puno. Mnogo. Mnogo. Si.
gojila. Ovo je mnogo teže nego što sam mislila. Si ugojila? Saberimo se. Ja platim. Si ugojila? Si ugojila? Si osigurač. Osigurač? Ne? Si ugojila? Sigurno. Si ugojila? Mnogo si ugojila? Čar. Mnogo si? Bože. Mnogo sam? Dobro, mnogo si? Ugojila? Gluva. Ne? Ugojila? Ugojila? Ne znam, idemo dalje, ajde. Dobro. Mnogo? Mnogo, opet mnogo. Dobro, mnogo, ajmo, da mi mnogo. Si gluva? Mnogo si gluva. Da? Dobro, sad... Da li? Da li? Dalje? Da li? Haljina? Da li? Šta? Da li? Da li? Ajde. Da li? Kako? Da. Idu mi sluha! Da li ćeš? Dalje šta ćeš? Da li ćeš? Najđeš! Ne! Da li ćeš? Dolaziš? Da li ćeš? Da li... Da li znaš? Ćeš. Ćeš. Da li ćeš? Da li ćeš? Se udati u narednih 20 godina. Predugačka mi je rečenica. Se udati. Da, kada ću se udati? Nikad. Dobro. Onda... Čekaj. Pesma mi se uzdišava. Samo da je vratim. Charlie? Čarape? Charlie? Šarene? Čarape su šarene, ne, jeli? Dobro, dalje. Charlie? Charlie. Ti je izlakavio? Crn kao gavran. Ti je izlakavio? Kako? Ti je izlakavio? Skočio sa kauča. Ti je izlakavio krevet. Pije kafu, ali ne razumem dalje. Je izlakavio... Crn. Ima li uopšte reči crn tu, ne? Nema. Charlie? Je izlakavio... Se zaglavio. Nije se zaglavio, dobro. Šta je sa Charlie? Izlakavio. Izlakavio. Zaglavio? Charlie sa glavom? Charlie je izlakavio. Ma zaglavio? Nije. Nije. Zatupavio. Izdlakavio. Razumete samo ovo, i o, na kraju. Izdlakavio. Otupavio. Izdlakavio. Obalavio. Izdlakavio. Ti javio. Dobro, dalje. Charlie. Dobro, Charlie. Mlati. Pilence. Mlati. Prasence. Prase. Mlati. Mlati. Plati. Mlati. Ne, ne razumem. Mlati. Ne. Mlati. Mlati.
Mlati. Plati. Mlati. Prati. Mlati. Mlati. Charlie mlati. Glavom. Glavom. Jeste, napokon. Mlati glavom. To je to, jel? To je to, aha. Hoćeš šta ti? Ili ja da nastavim? Nastavim. Čekaj da vratim pesmu na početak. Ovaj, Željko Joksović mi dekoncentriše. Ajmo. Majka. Maja. Majka. Majka. Će nas grditi. Šta? Će nas grditi. Šeta cicija. Će nas grditi. Vrati se u kadar, vamo. Otišao si. Majka. Će nas grditi. Pretja plagio. Će nas grditi. Nešto, princip. Ne? Grdiće. A? Grdiće. Molim? Majka. Dobro, majka, to smo stanovili dalje. Grdiće. Teseriše. Grdiće. Renderiše. Ne, to nije ni reč. Grdiće. Udiše. Grdiće. Grdiće. Šta? Moraš da pečeš polako. Grdiće. Kako? Grdiće. Leži. Grdiće. Odiše. Odiše, te steriše, šta radi, jema te što? Grdiće. Ne bih znala, ne bih znala. Ajde, ajde dalje. Aca. Dobro, Aca. Gleda. Gleda. Nešto. Televizor. Šta gleda? Na. Šta gleda? Aca gleda nešto. Aca gleda nešto. Na. Na. Laptopu. Na laptopu. Na laptopu. Ba, sam nešto pogodila. Charlie, me ubi s ovom mačkom. Charlie. Ovo je Charlie, a ovo je njegova mačka. Charlie. Charlie. Je. Je. Režao. Pronašao. Režao. Šta je? Režao. Našao. Režao. Našao. Režao. Režao. Charlie je nešto. Režao. Našao. Režao. Pronašao. Režao. Šta je? Režao. Ležao. Režao. Ma zezaš me. Dobro, Charlie je? Režao. Ležao. Režao. Režao. Dobro. Režao. Kada? Na dete. Kada? Charlie je režao na? Na tebe. Na mene. Kada? Kada? Si? Si. Ga? Ga. Podigla. Kada sam ga podigla, režao, mislim da ćemo uzmi mačku. Kuće moje. Nemoj. Ostaćemo bez ruku. Hoćeš opet ti? Uh-huh. Jel ti se sviđa pesma? Ovo je? Jel ti se sviđa pesma? Savršena pesma. Lepa pesma. Jel ti se sviđa pesma? Dobra pesma. Željko Joksimović. Željko Joksimović. Ne znaš ništa. I? I? Toni Cetinski. Čolić. Toni Cetinski. Čolić. Toni Cetinski. Toni.
To što drži... Pevaju pesmu! Peva! Pesmu! Na! Pesmu, bre! Peva! Ne! Da! Peva pesmu! Peva... Peva... Pesmu! Pesmu! Peva pesmu! Peva pesmu! Istina! Ja sam... Ja sam... Ja sam... Zavisnik o kafi. Javio. Zavisnik. Javi. Zavisnik o kafi. Svratio. Zavisnik. Javio. Ne. Zavisnik o kafi. To je previše dugačko. Ti si... Ti si... Macu. Ne. Ti si... Džak. Šraf. Ti si džak osmak. Ti si... Ti si... Idi. Ti si... Upoznaj. Ti si džak. Ne znam šta. Ti si džak! Da pričam, da kažem. Ti si džak osmak. Ne, jel? Nemam pojma. Ne, okej. Imaš? Možeš li? Imaš? Imaš li? Imaš plavi džemper. Plavo? Imaš plavi džemper. Imaš plavi... Džemper. Džemper. Džip. Džemper. Džemper. Da. Ja ti ga kupila. Ja? Ti ga kupila. Sam. Ti ga... Ti ga kupila. Ti. Ja sam ti ga kupila. Ja sam ti ga kupila. Istina. Hoćeš još? Šta još? Hoćeš još? Charlie jede macu. Charlie? Charlie? Jede? Jede? Macu! Mačku. Jeste. Kidaje. Jel ti dosta? Još jednom? Jel ti dosta? Jeste stolica. Ne lupaj. Jel ti dosta? Jel ti dosta? Ja sam. Jel ti dosta? Da li? Da, mislim da moj dosta. Vidao sam ti, jel ti dosta? Izgleda ti dosta dok nije odgugao da mi prekinem ovaj video. Tako da, to je to. Odi mali vamo. Već su upoznali ovog momka, ovo je moj brat Aleksa. Kao što već rekao, tagovala se Emilija, hvala joj na tome. Mi smo snimili ovaj video, nadam se da vam je bilo zanimljivo. Mi smo u par navrata plakali od smeha, ali bukvalno plakali od smeha. Tako da taguju sve moje drage kolegenice koje ovo gledaju, jako je zabavno. I ja dočekam da vidim vaše videe. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao!